Hej, sa vama je Milica i meni je opet mokra kosa, kao i u svakom mogućem videu. Ja ne znam koji mi je ovo video po redu da je meni mokra kosa, ali nema veze. Danas ću vam pokažem moj trening i trenirat ćete sa mnom. Dakle, ovaj trening nisam ja smislila, to je smislio moj trener i hvala mu puno što me snimao. I da, ako ikad dođete u teretanu i ne znate šta da radite, evo, pokazala sam šta da radite. Uglavnom, ja mislim da nisam koristila mnogo spravica, tako da ako imate tegove kod kuće, ovo možete sve da iskoristite. I da, hoćete sa mnom u teretanu? Verujem da hoćete. Idemo u teretanu. Svaki trening započnem sa nekom vrstom kardija. Danas je to bilo trčanje, nekad bude skijanje, bicikl, bilo šta. Zatim pređem na zagrevanje i verovatno vam je ovo poznato sa časa fizičkog, ali to je uglavnom to. Malo promrdam ruke, malo noge, izmlataram i gotovo sam sa zagrevanjem. I onda možemo da pređemo na pravo treniranje. Danas sam započela sa vežbom za koju će vam trebati traka, ovo đule ili kako god da se zove ovaj teg. I uradila sam 5 čučnjeva i 5 koraka u stranu u čučnju i tako nekih 4-5 puta. Sljedeća vežba je dizanje tega jednom rukom sa podignutom nogom. Ruka treba da vam bude uz tijelo i teg da vam dolazi do grudi dok je noga što više podignuta. I naravno isto tako i sa drugom rukom. Ponovite 10 puta po ruci. Sljedeća vežba je swing jednom rukom. Dinamično izbacite karlicu bez pretjeranog korišćenja mišića ruke i teg bi trebao da vam dođe do visine grudi. A druga ruka je ispravljena sa strane i naravno isto to i sa drugom rukom ponovite 10 puta po ruci. Sada smo na podlaktici i treba da privlačite traku ka sebi. Meni je trener sa druge strane držao traku. Ne spuštajte kukove i verovatno ste svi već pretpostavili da treba isto to i na drugu stranu. Ponovite 15 puta po ruci. Ponovite sve ove vežbe 3 puta sa pauzom između svakog ponavljanja. I posle ovog kruga preskakala sam vijaču 2 minuta. I prva vežba u drugom krugu izgleda ovako. Dakle, oslonac je na peti, jedna noga je u vazduhu i raširite ruke sa tegovima i kad ih skupite, spustite kukove i ovu vežbu treba da ponovite 10 puta. Sada smo na manjem uzvišenju sa rukama i tegovima na grudima i radimo iskorak unazad naizmenično. To bi trebalo da bude nekih 5 puta po nozi. Na kolenima sa jednom rukom u stranu, druga se izdiže preko glave, stojite uspravno bez naginjanja na jednu stranu. Isto tako i na drugu stranu. Hvala mesketu na ubačenom prstu u uglu. Ponovite 10 puta. Sada je na redu ova vežba za trbušnjake, dakle lakat i suprotno koleno i tako naizmenično 10 puta. Sve ove vežbe ponovite u 3 seta sa pauzama između. Sad ćemo da se istegnemo. Ako imate nekog da vas istegne, to bi bilo super. Ako ne, onda uradite špagu, protegnite noge na sve strane, malo ruke, leđa i eto. I na kraju treninga otišla sam na ergometar na jedno 10 minuta. Dakle, redosled je ovakav. Noge, leđa, ruke, leđa, noge i eto tako se nekako vesla. I moj trening je gotov! Wow, kakav vibrato. Savršeno. Teto! I nadam se da vam se sviđa ovaj trenirajte sa mnom video ili kako god da sam ga nazvala.
Ako jeste, lajkujte ovaj video i komentarima mi napišite da želite još. Kao što vidite, počela sam... Hvala, Mićo. Kao što vidite, počela sam sa fitness videima i ovo će da traje mesec dana. I vidjet ćete nešto sam... Mićo, prestani! I vidjet ćete nešto sam lepo... I vidjet ćete nešto sam lepo smislila za ovaj kanal, tako da, Mićo, molim te, prestani. Zapratite me na Instagramu, zato što na Instagramu postavljam najčešće vežbe... Zapratite me na Instagramu, jer na Instagramu često postavljam neke vežbe iz teretane, pa eto, možete i to da iskoristite. I pa da, to je to. Evo, moj Mićo vas pozdravlja, a pozdravljam vas i ja. Bye!